stignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem, super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Ogo, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam Brian. U čemu stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako bolje? Gdje? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. O, bez
Uređenje, hitno vamo! Ukrali su mikrofonu! Ona ispod stola, uhvati je odmah! Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno! Eci, peci, ti si mali! Ej! O, sirovi krompir! To je zabavno! Ne radim ništa, pa dobro! Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno! Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. Šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidati. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. Da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. Divno. Ko ovdje nije hteo da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? Da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. Ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O, da. Super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O, da. Predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moj zubi. O, ne. Da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, Bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. Da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani.
Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Eto, već zvoni alarm, znači vreme da ustajem. Da vidim koji je dan danas. Zaboravila sam, danas je noć veštica. To je lepa vest. A vreme je za strašne šale. Počinjem sa pripremom prvog pranka. Za njega su mi potrebni balon, bela tkanina i crni flomaster. Pogledajte, to je pravi duh. Nisam očekivala da će izgledati tako vrljivo. Okačit ću ga u Mijinoj sobi. Odlično, ona još spava. To je moja šansa, ne smem da izgubim ni minut. Ostavit ću duh ovdje ispred njenog lica. To nije sve. Imam još i ove rukavice. Uspelo je, super. Ostalo je samo da sipam kuglice na pod. Mogu zamisliti šta će biti kad stanu na njih. I posljednja stvar, ligavac. Kako se dobro razvlači. Žao mi da ga dajem, ali to je potrebno za moj prank. Pa sad moram da idem. Na kraju ću zalepiti vrata plakatom sa zidom od opeke. Šta je to? Mamice, napao me je duh. Čekajte, izgleda da nije pravi. A šta se desilo sa mojim rukama? Polako, Mija bez panike. Izgleda da su to samo rukavice. Idem da pronađem Suzy. Ona stvarno nije normalna. U čemu je moje lice? Prokletstvo. Kakav užasan početak dana. Pazi se, Suzy. Zid? Odakle je ovdje zid? Ovo je neko ludilo. Ćao, Mija. Srećna noć, veštica. Osvetit ću ti se. Sad ću ja napraviti prank za tebe. Veruj mi, bit će mnogo strašniji od tvog. Treba će mi drveni sto sa rupom u sredini i crna tkanina. A sad ću staviti veliku kantu kokica direktno na rupu u centru. Dno od kante također treba skloniti. Odlično. Sipam kokice da se ništa ne bi vidjelo. Pola posla je urađeno. Kako vam se sviđa moj novi izgled? Baš strašno, jel da? Da bih stvorila jezivu atmosferu, uključit ću horror film i isključiti svetlo. A sada tišina. Samo posmatrajte, a ja ću se sakriti ispod stola. Horror film, odlično. Taman sam htjela da gledam nešto. Tu su i kokice, super. Što nije u redu? Učinilo mi se. Iznenađenje. Neko me je ujeo za prst. Šta je to do đavola? Da li je u kutiji čudovište? Pogodila si. Moram da bežim. Žao mi je, Mija, ali sad se sigurno neću zaustaviti. Imam još puno prankova na raspolaganju. Za sljedeći će mi trebati veštačka ruka. Izgleda baš kao prava. A sad ću uzeti bušilicu i okačit ću nešto na zid. Vreme je da ukrasim kuću za žurku, ali ne ide mi dobro. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj šta imam. Pusti mene da uradim to. Hvala, Suzy. Jao, kije mi se. O ne, probušila sam sebi ruku. U pomoć. Suzy, šta da radimo? O ne. Mamice, kakva velika rupa. Nije mi dobro. Poverovala je, znala sam da će uspeti. Je li to Suzyna ruka? Ona nije prava. Opet me je prevarila. Pa, vreme je da uzvratim. Mislim da će ćelava glava biti odlična za sljedeći prank. Izgleda super. Moram da stavim još i silikonski mozak gore. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Naprimjer krv. Uzet ću crvenu boju i umočit ću zavoj u nju. A zatim ću ga omotati oko glave. Ovako. Tog bih se i ja uplašila. Izgleda zaista jezivo. Stavit ću periku da Suzy ne bi ništa posumnjala prevremena. Mislim da mi baš lepo stoji. Posljednja stvar i to je to.
Ovo ću staviti na leđa. Suzy neće moći da odoli. Ćao Mia, hajde zajedno da gledamo horror film. Mislim da je videla. Odavno nisam vukla nekog za kikice. Što je to? Iščupala sam svu njenu kosu. Iznenađenje, Suzy. To je baš smešno. Srećna noć, veštica. Smicalica ili poslastica. Imamo prve goste. Zdravo, izvoli, ovo je za tebe. Hej, trebao si uzeti nekoliko bombona, a ne sve odjednom. U redu, sad ću ga naučiti pameti. Napravit ću posebne čokoladne jaje. Moram uzeti prava jaje, svako od njih probušiti drvenim štapićem, okupati u čokoladi i umotati u pakovanje. Super je ispalo. Smicalica ili poslastica. Opet ti. Izvoli, donela sam još slatkiša. Da vidimo da li će ti se dopasti. Blago meni, uzeo sam sve što je bilo. Super. Obožavam Kinder jaje. Fuj, šta je ovo? Sirovo jaje. Odvratno. Tek sam počela i ne planiram da stajem. Moram da napravim novi prank. Za njega će mi trebati bundeva, glavni simbol noći veštica. Napravila sam odličnu lampu Jacka. Još samo da stavim svećicu u nju. Tako je. Mislim da je najbolje staviti to ispod Suzynog kreveta. Dobro je što je nema. Moram da požurim dok nije došla. Super, lampa Jacka je tu, ali to još nije sve. Treba će mi Suzyne patike i crvena boja. Namazat ću John da bih ostavila krvave tragove na tepihu. Ovo je moj omiljeni prank. Super, odlične otiske. Svaka mi čast, sad odlazim. Jao, danas je bio veoma naporan dan, umorila sam se. Što je to? Liči na krv. Mamice, bojim se. Neko je ušao u moju sobu. Tako je, odlazi odmah. Tako si impresivna, Suzy. Jao, kako odmah nisam shvatila da je to tvoj prank. Prestani da se smiješ, Mia, eto ti. Nisi pogodila. Samo sam se šalila, ona me gađa jastucima. Moram da se osvetim i već znam kako. Uzet ću taj beli peškir. Raširit ću ga na podu i na njemu ću staviti krvave otiske svojih dlanova. Primetila sam da to plaši Suzy više od svega. Biće zapanjena. Odlično mi ide. Napravit ću još nekoliko otisaka. Sad mogu okačiti peškir na svoje mesto. Tako je, uopšte ne izgleda sumnjivo. Ali jednog peškira nije dovoljno. A šta ako dodam crvenu boju pravo u tuš? To će sigurno mnogo uplašiti Suzy. Sve je uspelo i što je najvažnije, nisam ostavila nikakve tragove. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. I još jedna genijalna ideja. Napisat ću na ogledalu poruku sa punom. Ovo će biti završetak predstave. Posmatram te. Svaka mi čast i ja sam genije. Jao, jedva čekam da dođe. Samo nemojte me odati pre vremena. Konačno mogu da se istuširam. To mi uvek pomaže da se opustim. Kakva prijatna voda. Ali zašto je crvena? Da li je to krv? To je 100% mi je napravila. Sad ću se obrisati i naći je. O ne, na peškiru su nečiji dlanovi. Što je ovo? Neko me prati. Kakav užas. Moram da idem. Dakle, jesu svi spremni? Naš prvi zadatak je šarena torta. Jel može? Jel vam jasno? Onda krećemo. Za takav slučaj imam odličan kalup. Sad ću iseći savršeno okruglo testo za moje remek delo. U ovoj torti su sve boje duge, kao što voli mala. Ostaje ga samo ukrasiti šlagom, ali za mene to nije problem. Dakle, treba će mi puno šlaga. Kakva lepota! Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Da. Sljedeći korak, lopatica. Da, treba sve razmazati.
I staviti malo šlaga odozgo. Eto. Oho, šefe, kako veliku tortu imate? Treba hitno nešto smisliti. Znam. A prvo treba pažljivo iseći tortu na pola. Odlično. A zatim ću iseći sredinu i ispašće leptir. A malo će se to sigurno dopasti. Ostalo mi je samo da ukrasim tortu voćem. Napravit ću konturu od borovnice. A unutra će biti jagode, malina i mandarine. A brkovi ću napraviti od čokoladnih štapića. Super! Svaka čast, bako. To je super. Da bih pobedio, moram dodati nešto šareno. Na primjer, sladoled. Da. Istopit ću ga i preliti tortu sa njim. Wow, pogledajte kako to lepo izgleda. Divno. Sa takvom tortom ću sigurno pobediti. Šefe, vaša torta je baš ružna i dosadna. Računajte da sam već pobedio. Šef kao i uvek ima genijalnu ideju. Našao sam rešenje. Čokoladne Lego kocke. To će spasiti moju tortu i pretvoriti je u slatko remegdelo. Bon appetit! Baš ste se potrudili. Wow, sladoled. Brat zna da ja obožavam sladoled. A sad ću probati tortu. Baš je lepa. Sviđa mi se. Da, šta može biti bolje? To je divno. Okej, idemo dalje. Kako sladak leptir. A znam ko ga je napravio. Naravno da baka. Ona uvek stavlja puno voća jer zna da ga ja volim. To je baš ukusno. Kako velika kula. Ova torta izgleda baš originalno. Šta? Ne mogu da verujem. Jeste li nekad vidjeli takvu šarenu tortu? Pitam se da li su Lego kocke jestive? Da, to je čokolada. Ne mogu da verujem. Sve torte su mnogo dobre. Tako da su pobedili svi. Da, čestitam. Kako super. Bacite kocku. Vaš novi zadatak je da spremite pomfrit, jel može? Naravno. Baka sprema baš dobar domaći krompir, ali mrzim da ga čistim. Dobro je što postoji jedan lifehack. Sad ću vam pokazati. Stavljam krompir u šerpu, dodajem so i malo tresem. Da, mislim da je dovoljno. Gledajte, krompir se očistio i mogu ga iseći uz pomoć mog novog uređaja koji mi je poklonila ćerka. To nije lako, ali baka će uspeti. Tako je. Sada imam pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. Ja, bako, nemate vi pojma. Da bih pobedio u izazovu moram biti kreativan. Dakle, prvo ću iseći sir i napraviti kulu od njega. A sad će mi trebati ukusan čips i čekić. Da! Krećem, svaka mi čast. Paniranje od čipsa je spremno, znači mogu uvaljati u tome sirne štapiće. Da, perfekto. To će biti mnogo ukusno, verujte mi. I sam bih rado pojeo to, ali nažalost ne smem. A evo friteze. Ostalo ispržiti to. Super, šefe. Molim da mi ne smetate. Sada znam kako pobediti u izazovu. Najlepša štapića su čokoladne. Tačnije, Kit Kat. Njemu ne treba čak ni paniranje. Dakle, samo ću sipati Kit Kat u fritezu i ispržiti ga kao šef. Da. Bako, kako si? Moj rumeni pomfrit je već spreman i čeka unuku. Nedostaje samo kečapa.
I u čemu je stvar? Uopšte se ne istiska. Hajde bre, šta je ovo? Ajoj! Bako, da si videla sebe, to je jako smešno. Šta to tako smrdi? O ne, sve mi je izgorelo. Prokletstvo. Šta sada da radim? Gotovo, izgubit ću. Ojo, ne vidim ništa. Gde je moj pomfrit? Ej, Bako, to je dobra ideja. Dok baka ništa ne vidi, mogu uzeti njen pomfrit i zameniti ga na ljutu papriku. To će biti presmešno. O, evo ga, sve u redu. Moja porcija je također spremna. Prijatno, mala. Da vidimo. O, kako lep pomfrit, super. Ne mogu da verujem. Napravljen je od sira. O, šef zna da iznenadi. Jako mi se sviđa. O, ovo jelo izgleda prosto, ali svakako je ukusno. Bravo, brate, sviđa mi se. A šta je ovo? Čekajte, jesu to ljute papričice? Da. Kako je li to šala? Da, to sam ja spremila. O, hvala, unuče. Probaj, draga. Pa dobro, pošto baka kaže, poslušat ću je. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, kako ljuto! Prošlo je. Bako, pogrešila si. Pobedio je šef. Kako to? Zašto ne ja? Hoćete da vidite šta sam nacrtala? To je sandvič. Nema problema, odličan izbor. Sandvič zvuči lagano. Dakle, treba će mi hleb. Bako, Prestani, imamo izazov. Zauzeta sam. Da, upravo si. Vreme je da počnem. Stavit ću šunku, salatu i preliti sve kečapom. Da. Odlično mi ide, jel da? Ja sam Kovboj Andy. Ha, to je bilo moćno. Okej, pokrit ću sandvič lepinjom, ali to ne znači da je već spreman. A sada najzanimljivije. Pretvorit ću sandvič u super auto. Napravit ću točkovi od paradajza i krastavca. Da, a od sira ću napraviti zastavu. A tu će biti vozač. Da, ja sam genije. Dobro večer, hoćete da se provozate? Šta si smislio? Ajoj. Dakle, prvi sastojak mog sandviča je džem od jagoda. To će biti jako ukusno. A sad mi treba šlag. Dok niko ne vidi, probat ću ga. O, kako zabavno. Aha, iscedit ću šlag, tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada najglavniji sastojak. O, jagode. O, da, kako su mirisne. Sklonit ću peteljke i poređati jagode ovako. Šta mislite, šefe? Nije loše, Bako. U mojoj knjizi iz Francuske je bio jedan dobar recept za sandvič. Evo ga. Počet ću da radim. Samo što ću kuvati sa zatvorenim očima. A šta je to smislio? Ništa posebno. Sastojke lakše iseći kad su u vazduhu. Ja! Spremiti najbolje jelo je moguće samo uz pomoć intuicije. O, nevjerovatno. A bravo, šefe. Merci, Bako. Hrana je spremna. O, kako dobro. Kako lep sandvič u obliku auta. Probat ću ga. Aha. Sviđa mi se. Baš je lep. A samo što... Šta je to tako oštro? To je čačkalica. Ozbiljno. Ali to je opasno. Dobro, idemo dalje. Kako lep miris jagoda. Ovaj sandvič je sigurno spremala baka. Ona zna da ja obožavam jagode. To je divno. Oho! Samo pogledajte ovaj veliki sandvič. Ne mogu da verujem. Aha. Jao! O ne, sve se raspalo. Jako smešno. Moram da snimim to. Da si videla svoju facu, sestro. Odvratno. Dajem pobedu baki. Čestitam.
Da, baka je najbolja, svaka mi čast. Zazov, idemo. Meni je potreban lepak. Veoma mnogo lepka. Dakle, prvo ću nacrtati srce lepkom. Ovako. Super. Zatim uzimam moje roze rumenilo. Umočit ću četkicu rumenilo. A sada izduvati. Da, plan je uspeo. Odlično. Izgleda jako slatko. Šta je ovo? Dakle, ovo smeće tu? Sigurna sam da ću naći nešto zanimljivo u kanti za smeće. Našla sam pakovanje od jaja. To mi treba. Sad ću ga ofarbati sprejom. Ovako. Odlično. A sad ću to zalepiti za krov. Treba da se uradi tako sa svim pakovanjima i obojiti u različite boje. Moj krov će biti najlepši. Da, izgleda odlično. Šta je tamo kod Fibi? Ćao! Šta tamo rade moje kopšinice? Ajoj, ja zaostajem. Zemne tresice! Gde je moja kruna? Jel, otpali su dijamanti. Onda stavi ovi dijamanti na krov, odmah. Dobro je što imam još jednu krunu. Naravno, gospođice Fibi, uradit ću sve što kažete. Sad čekajte malo. Aha, par dijamanta ovdje i tu, da. A najveći dijamant ću staviti na vrh dvorca. Tako je. Gotovo. Gospođice Fibi, šta kažete, je li? Može da prođe. Šta je kod mojih komšinica? $100, odlično. Sad ću saviti novčanicu. Staviti je na štapić i ubaciti u vazu. Da, imat ću veliki buket od novca. Da, još veći i još. Neverovatno. A sad ću ga staviti na krov. Tako je. Divno. Moj krov je ceo u parama, sjajno. Jess, šta radiš ovdje? Hoću da uhvatim leptira. Imam ga. Kako je lep. Stavit ću ga na kućicu. Da, meni je potrebno više leptira. Hoću da svi leptiri sede na mojoj kućici. A sada uzimam tanjir i selotejp. Napravit ću od tanjira lepe cvetiće po celoj kući. Wow, pogledajte kako je slatko ispalo. Ekstra, baš sam zadovoljna. Ne vidim ništa lepog. Kod mene je bolja ideja. Hoću da moja vrata budu u obliku zeca, roze zeca. Sad ću staviti oči, nosić i uši. Preslatko. Pošto su svi već napravili kućice, onda hajde da pogledamo ih bliže. Wow, devojke, svaka vam čast. Napravili ste odlične kuće. Napišite u komentarima čija vam se kuća dopada više. A mi idemo dalje. Sada treba ukrasiti kućicu unutra. Tako je prazno ovdje. Znam od čega da počnem. Uzet ću svoje rukavice. Ako povežem ih među sobom i dodam još par, onda ću dobiti slatki tepih. Pogledajte. Divno. Izvadit ću moj časopis sa životinjama. Kako slatke njuške. Pala mi je na pamet ideja. Sad ću iseći sve životinje i staviti ih na zid. Sigurna sam da će ispasti super. Hajde da vidimo. Da, jako slatko. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti poklopce od flaša. Treba ih zalepiti među sobom, dodati detalje i dobit ću papagaja. Tako je sjajan. Također ću ga staviti na zid. Zatim uzimam štapiće od sladoleda. Ja ih ne bacam zato što umem da pravim police. Gledajte, uspjela sam. A na policama će stajati moje cvijeće. Tačno! U kanti za smeće sam našla prazne kutije od Pringles. Stavit ću ih na pod. Da, to će biti 4 nogice. Odozgo ću staviti karton i eto, sad imam stočić. A od ove kese ću napraviti vreću za sadenje. Tako je mekana. Šta još da smislim? Ne znam. Napravit ću sebi lutku od ove stare krpe. Potrebna mi je samo krpa i par gumica.
Eto, uspjela sam. Zar to nije slatko? O, da, cool. Smislila sam šta ću raditi unutra. Za početak zavese na prozore. Tako je. U stvari ovako izgleda baš dosadno i jadno. Treba dodati novca. O, da. Imat ću zavese sa puno novca. Odlično. Ovako izgleda mnogo bolje, jel da? A na pod ću staviti tepih od novca. A ne, treba mi nešto veće. O, da, to je prava veličina. Pogledajte kako to skupo izgleda. A sad mi treba veliki flomaster. Nacrtat ću neonsku lampu pravo ovde. Ali to nije sve. Okačit ću još moje slike. To je najbolji ukras. O, da. I dodat ću par kristala. O, da. Jako slatko. Gotovo. Na sto ću staviti cveće od para. I to je to. Završila sam. Divno. A šta ja da uradim ovde? Da, ovaj pod od zlata mi se jako sviđa. Ali ja hoću da i zidovi budu u zlatu. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. O, da, to je druga stvar. Ovo je baš u mom stilu. Ali to nije sve. Ukrasit ću zid mojim omiljenim dijamantskim cipelama. O, da. Oni koštaju puno novca. O, za malo da zaboravim. Imam dijamant koji mogu povećati. Eto, sad imam prelep sto. Na njega ću staviti sveće. Eto, sad se osjećam kao kod kuće. A vreme da se opustim malo. Igrat ću svoje omiljene igrice. O, da. Gospođice Phoebe, evo vaš tron, sedite, uživajte. Da, hvala. Ja, ali moje dvorište je sasvim užasno. Ovdje treba nešto smisliti. Sam, reši taj problem. Naravno da. Od poluga zlata se može napraviti pločica. Sad ću staviti zlatnu stazu. Da, ona vodi ka vašoj kući. Eto, kako vam se sviđa? Ostao jedan delić. Da vam ostavim? Skloni to. A šta je kod moje komšinica? Ja znam šta da radim. Imam pesa. Sad ću napraviti stazu od plažnog peska. Gledajte. Još malo i... Eto, uspela sam. Dok sam pravila stazu, meni je pala na pamet ideja. Uzet ću raznobojni selotejp i zalepit ću ga ovako. Odlično mi ide. Moja staza će biti prelepa. A sad ću iseći gumu na dva dela. To nije bilo lako, ali uspela sam. Dakle, uzet ću jednu polovinu i stavit ću dasku na nju i ručicu. Gledajte, sad imam baš dobro ljuljašku. Super, to je jako zabavno. A ja sam napravila stazu sa ogradom. Čekam svoju dostavu. Ja sam već ovdje i donao sam vam ljuljašku. Hvala puno. Ovo je za vas. Izvolite. Ne brinite, sam ću sve raspakovati i postaviti. Sad čekajte malo. Okačit ću ovdje, staviti jastuk i to je to, gotovo. Da, hvala, odlazi sad. Oduševljena sam. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. Važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično. Već znam odakle da počnem. Uzet ću šlag i naneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? Tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slom ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno. Svaka mi čast. Moram probati malo fila. Jao, kako je lep. Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro.
A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna! O, jabukica! Ha, to mi treba! Dakle, stavit ću je ovdje. Obući ću ovo. I sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, što je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla Nutelle? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično! Dakle, uzet ću Nutellu. Kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. Treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. Dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. Kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. Gledajte. Oduševljena sam. A mlijeko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mlijeko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. Pogledajte kako lepo za čašu. Zadovoljna sam.
Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. O, da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. O, kakva ukusna Nutella. O, sve sam pojela. Šta da radim? O, znam. Sipat ću mlijeko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promučkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlijekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genije. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegli od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. Da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasulj. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću iseći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću iseći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. Divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, a šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace. Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušilica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć!
Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. A to je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. O, koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa, ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. O, što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. O, slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam! Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su buba švabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. Ja ću ostati gladna. O ne! Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove buba švabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo. Jao. Nećete pobeći od mene. Eto vam. Jo? Kad će se smiriti? Da vidimo. Da, prebio sam jednu buba švabu. Sad ću joj polizati. Oh my! Dakle, da vidimo. Kako gadno. Radost, sad ti. Ne plači, Tugo. Sad ćemo izlečiti buba švabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od buba švabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, tici, mali, zec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. I jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se Bes malo zaneo. Sad ću mu pomoći. Njam, njam, njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne možem, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta. Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno.
A ti ne možeš. O, da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. A daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. A ja ću ga polizati. Baci kocku. O, znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, Besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju. Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups. Izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo, sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti crnu koru. Neću ti dati. Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto. Prokletstvo, nemam sreće. Dobro, ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo, uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče? Dajte mi vode brže. Hvala, ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. O, Tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, tu je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go! Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go! Tugo, a Bes? A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lep. O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojela. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, radost.
O, to je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I jau, i hladno. O, smrzla sam se. O ne, šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. O, odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. O, znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Nije li to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? O, kako prija. Hvala, prijatelji. To je baš lepo od vas. Let's go! Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno! Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? O, moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. O, kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću i ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da je ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više. Konačno. Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je. Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu. Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. Very O, hvala, to je baš lepo od tebe.